Uvek sam obožavala pohovanu piletinu i spremala sam je na 1001 način, ali ovo je nešto stvarno izuzetno i kogod je probao ovako spremljenu piletinu bio je oduševljen i svi su bili ubeđeni da sam je kupila i da nisam ja ovo spremala, tako da ukoliko i vi želite da probate najhrskaviju i najsočniju piletinu, gledajte ovaj video do kraja jer ću vam pokazati sve cake i trikove kako da vam ova piletina uvek bude hrskava i sočna i naravno preukusna. Za početak ja sam koristila pileće belo meso, odnosno pileći file bez kostiju. Treba će vam oko 500-600 grama ili naravno količina koju vi želite. Nama je ova količina dovoljna za 2 osobe. Narežite piletinu na komadiće veličine 2 do maksimum 3 zalogaja, tako da vam komadi ne budu previše sitni, a ni previše krupni. Od začina ja sam koristila so, biber, kari, beli luk u prahu i alevu papriku. Zatim u drugu posudu dodajem 1 kašiku brašna i kašičicu praška za pecivo. Spojite sve ove začine, prelijte sa oko 200 ml vode, ali vodu dodajte postepeno, dakle prvo 100 ml, zatim dobro promešajte, pa onda dodajte još malo dok se ne razbiju sve grudvice, tako da dobro promešajte kašikom ili viljuškom da razbijete sve grudvice u ovoj smesi i da smesa bude otprilike ovako tečna kao na snimku, negde gustine kao testo za palačinke. Zatim prelijte piletinu ovom smesom i dodajte 1 kašiku slatke paprike. Ovo je naravno opciono, ne morate, ali možete i alevu papriku, ali nekako slatka da tu i boju i neku specifičnu aromu. Dobro promešajte piletinu tako da svaki komadić piletine bude ravnomerno i sa svih strana obložen začinima. Ja sam inače dodavala po kašičicu onih začina malo pre, dakle so, biber, aleva, kari i tako dalje, po 1 kašičicu tih začina. Kad ste dobro promešali piletinu, zatvorite ovu posudu poklopcem ili eventualno onom pripijajućom folijom, ali mora da bude dobro zatvoreno i ide u frižider na hlađenje minimum sat vremena, a maksimum preko noći. Sada pripremamo smesu u koju ćemo uvaljati piletinu. Za to vam treba 4 kašike belog brašna, 2 kašike kukuruznog brašna, ostatak praška za pecivo, 1 kašika soli, kašičica aleve paprike i kašičica slatke paprike. Dobro promešajte sve ove sastojke tako da se fino sjedine, da nema grudvica i da nigde ne zaostane višak nekog začina. Kad se piletina ohladila, spremna je za prženje. U malo dublju posudu nalijte oko 500-600 ml ulja, odnosno toliko da otprilike 2 prsta od dna posude budu pokrivena uljem. Kad se ulje zagreje, dakle ringla je ovdje na najjače, kad se ulje zagreje smanjit ćemo ringlu čim ubacimo piletinu. Ono što je ključ kod pripreme piletine na ovaj način jeste da u nekih 150 ml tople vode ubacite 1 kašičicu ovih začina pomešanih sa brašnom. Dobro promešajte tako da nema nikakvih grudvica i piletinu ćemo najpre uvaljati u ovu mešavinu vode i začina. Svako parče piletine ovako viljuškom prvo uvaljajte u vodu, onako lepo sa svih strana, ali opet i ne previše, dakle samo da prođe i onda uvaljajte u brašno i mešavinu, dakle brašna i začina. Dobro uvaljajte svaki komad piletine sa svih strana i naravno ovako viljuškom protresite sav višak brašna pre nego što ga ubacite u ulje. Kad se ulje zagrejalo, odnosno kad smo ubacili komad piletine, smanjit ćemo ringlu. Meni ringla ima 3 stepena jačine, tako da kad ubacim piletinu, ja smanjim na 2,5. I ono što je važno jeste da se piletina prži 3 do 4 minuta. Tek toliko da bude rumena sa svih strana, dakle 4 minute je neki maksimum. Naravno, to opet zavisi od toga koliko su veliki vaši parčići, moji su veličine, kažem, 2 do 3 zalogaja. Kada piletina ovako lepo porumeni sa svih strana, odnosno posle nekih 4 minuta, to je znak da je gotova. I izvadite piletinu iz ulja i stavite je na papirni ubrus, odnosno na tanjir obložen papirnim ubrusom ili salvetom kako bi se odcedio sav višak masnoće. Naravno, ukoliko imate više od 3 parčeta piletine, ne morate smanjivati jačinu ringle, dakle vrlo je važno da ulje u svakom trenutku bude vrelo, ali opet ne previše da vam ne bi zagorelo. Ponovite postupak za čitavu količinu piletine.
A dok se piletina prži, možete pripremiti preliv. Ja za piletinu koristim preliv od belog luka, narendam beli luk i kisele krastavčiće na ovo sitnije rende. Sve to dobro promešam, zatim u ovu smesu dodam malo peršunovog lista. Ja sam ovdje koristila svež peršun, naseckala sam na sitne komadiće. Ukoliko nemate, naravno ovdje će poslužiti i suvi začin ili vlašac ili bilo koji drugi začin koji volite ili prosto izostavite ovaj sastojak. Zatim dodajem 2 kašike kisele pavlake i malo jogurta kako bih prilagodila željenu gustinu. Sve to dobro promešajte i ubacite u frižider na hlađenje dok se piletina priprema. Ovako izgledaju komadići piletine kad su gotovi. Ukus zaista ne mogu da vam opišem videom jer je ovo stvarno nešto što morate da probate, a ovaj sos se itekako odlično slaže uz piletinu. Obavezno probajte, pišite mi vaše utiske i naravno zapratite Kutak ukusa za još dobrih recepata. Hvala na gledanju i prijatno!